Obrisana je prašina sa starih albuma, otvorene su škrinje fundusa Muzeja Ponišavlja za modni vremeplov kroz prizmu fotografija, odevnih predmeta poput haljina i odela i aksesoara, šešira, kišobrana, štapova. Izložba Odeća po meri i vašoj želji, prikaz je modne industrije 19. i 20. veka, seoske i gradske nošnje. Ono što je fascinantno je to da su u stvari gradska, pirotska, hrišćanska odeća rodila iz seoske, hrišćanske odeće. Ona se zatim razvijala pod uticajem raznih spoljašnjih uticaja, pod uticajem stanovništva koji su živeli u Pirotu, dakle govorimo o uticaju Orijenta, o uticaju muslimanske odeće. Polovinom 19. veka na tu muslimansku odeću počinje da utiče evropska ili evropejska odeća, tako da se sad već javljaju i haljine i razni aksesoari. To su počeci mode, ali i terzijskih dućana u Pirotu. Postojalo ih je 40-ak. Seoska odeća, posebno muška, izrađivana je od sukna. Moda pak u selo nije bila dobrodošla, posebno kod žena, jer je važilo je tada, kvarila vaspitanje devojaka. Postojala je odeća za svaki dan i odeća za svečane prilike, kako u gradu, tako i u selu. U selu se odeća naročito čuvala, naročito cenila, tako da postoji eto čak i jedna izreka u pirotskom kraju, svi dni mara lepa, na velikdan slepa, što objašnjava da se eto, odeća koja je namenjena za svečane prilike, za svadbe, za sedenće, za vašare, ne sme da se nosi svakog dana. Za posebne prilike i za bn. Veoma skup, rađen od posebne pamučne tkanine alađe, te su neretko siromašnije devojke ovaj odevni predmet pozajmljivale od imućnijih i to odrađivale radom na njihovim imanjima. Panajotovićeva je koautor izložbe koju je radila sa kolegom etnologom Aleksandrom Repedžićem, a postavka prati razvoj mode do pojave farmerki i kupaćih kostima i najvećeg uspeha 1. maja. Fundus su obogatili uz pomoć građana koji su bili voljni da poklone ili daju muzeju na otkup odeću svojih predaka koju čuvaju. Najviše su navodi ovako nabavili seoske predmete. O bogatstvu, čiji je samo jedan deo u postavci ove izložbe, istoričarka umetnosti i direktorka Pirotske galerije kaže. Svaki predmet može biti jedna tema, tako da može iz ove izložbe mogu da se iznedre još sigurno 15-20 novih tema i novih izložbi i uvek je to jedna nova inspiracija. Dodaje da su vrata ove ustanove za postavke iz fundusa muzeja uvek otvorena, a izložba koja je pred Piroćancima do 6. decembra nije samo postavka o odevnim predmetima, kaže Panajotovićeva, već i priča o porodicama.